Najlepše priče iz grčke mitologije. Persej i Meduza. Kralj Polidekt zadao je Perseju, sinu Zevsa i Danaje, vrlo težak zadatak. Da mu donese glavu Meduze, jedne od 3 sestre Gorgone. Meduza je bila čudovište sa zmijama umesto kose. Ko bi je pogledao u lice, skamenio bi se. Persej je pao u očaj kako će to ostvariti, no srećom u pomoć su mu priskočili Atena, koja mu je dala štit, uglačan kao ogledalo, i Hermes, koji mu je dao kratak mač da njime odseče Meduzi glavu. Atena ga je upozorila. Odraz gledaj, štit ka njoj okreni, pazi da te neman ne skameni. Perseju su bili potrebni još hadova kapa nevidljivka, krilate sandale i čudotvorna torba, no nije znao kako do njih da stigne. Zato je otišao kod Graja. Graje su bile večno stare sestre Gorgona i imale su samo jedno oko i jedan zub koje su delile. Persej je uspeo da im ukrade oko i zub i nije hteo da im ih vrati dok mu ne kažu gde da nađe ono što mu treba. Kad se domogao kape, sandala i torbe, odleteo je kod Gorgona. Kad je stigao do pećine Gorgona, ugledao je silne kamene kipove, to su bili ljudi koje je Meduza okamenila. Persej se pribrao i ušao u pećinu, sve gledajući u odraz u štitu gde je zatekao Meduzu kako spava. S Hermesovim mačem u ruci prišao je Meduzi i bez oklevanja joj odrubio glavu. Istog trena iz vrata čudovišta iskočio je krilati konj Pegaz. Preostale 2 Gorgone bacile su se na Perseja da osvete sestru, ali on je stavio hadovu kapu nevidljivku na glavu i uspeo da im pobegne. Leteći natrag, Persej se spustio kod Titana Atlasa da predahne. Čuvši komu je otac, Atlas nije hteo da ga primi, jer mu je prorečeno da će mu Zevsov sin ukrasti zlatne jabuke. Persej tad izvadi Meduzinu glavu i Titan se skameni, pretvorivši se u planinu. Persej je produžio dalje i dok je leteo iznad obale Etiopije, ugledao je jednu nagu devojku prikovanu za morsku stenu. To je bila Andromeda, ćerka kralja Kefeja i Kasiopeje. Persej je smesta odleteo do nje, a devojka mu je kazala zbog čega je kažnjena. Ne ride bajne, uvredi mi mati. I sada zbog toga cela zemlja pati. Posejdon je potop poslao na nas. Žrtvovanje moje jedini je spas. Čudovištu strašnom moram život dati, da se sva ta voda u okean vrati. Perseja je ogorčila ta nepravda, te je s mesta otišao kod kralja Kefeja i kazao mu da će ubiti čudovište, ali samo ako mu da Andromedu za ženu. Kralj je pristao i Persej je okamenio morsko čudovište, pokazavši mu Meduzinu glavu. Potom se oženio Andromedom i njih dvoje su u ljubavi živeli do kraja života. Kad su umrli, bogovi su ih za vernu službu preneli među zvezde. Njihova se sazvežđa nalaze na nebu pored Pegaza.